I pozdrav svima ljudi, dobrodošli u novi klip. A danas, pirotehnik. Znači ovako, imamo, ajde prvo da krenemo, znači od ovih petardi što sam već pucao. Znači ovo su nešto pucaju po 3 puta. To su ovi pikavci obični, znači to svake godine bacam, mislim ne baš uvijek, ali tako sam bacao stalno. Znači ovdje sam 7 komada, kao što možete vidjeti, znači to zapalim i to pukne 21 put, otprilike, tako. Znači čisto onako, to svake godine sam radio, ali sad za promjenu naravno imamo i ovu kesu, sad ovdje imamo svašta nešto, znači sad kreće pravi unboxing, znači prvo imamo ovu plastičnu kesu, mislim, onda, ajmo sad, znači imamo ovo kako se zove, inače na kanalu sad nećete vidjeti, evo, samo petarde, ono što puca, znači evo pirotehnika, evo prvo ovo ne puca, znači ovo vam je, kako se zove, ovo, ja mislim da ovo osvetli crveno, znači samo, i to je to, znači ima ih ovde 6 komada i gled piše cena 80 dinara. Onda idemo dalje, znači imamo slično nešto, ove su ove plave, ne znam da li svetli plavo, piše nešto, da, ovde piše treba 8 metara da se udaljite kad zapalite ovo, znači ne vidi se baš, mislim ne vidi se uopšte zato što je mutno sve, ali da 8 metara se udaljite kad ovo zapalite i to znači samo prska ne puca, ali svakako ono, možda će onako da pucka samo malo, onako, ne znam. Nikad nisam upalio, ništa od ovoga nisam, samo ovih ovdje. Onda sledeće na redu su, sad, znači imamo ove dečje petarde, ali naravno vidite vi šta se ovdje ima, znači tu su mahom neke ono, nešto što svetli, znači evo flash osvetli zeleno, pa na primjer imate ove bombice puca, ali to znači bukvalno to vam je kao one pucki kad uzmete pa bacite, ne znam, znači bukvalno to je to, ono, otprilike, i ovdje imate isto, znači sve to su te slabije, znači to su one bebeće petarde, ne reče, nego bebeće, evo. Onda imamo ovu mega petardu, znači ovo možda nije petarda, nego je, ne znam šta je ovdje, piše Explosive 7, znači to je 210 puta puca, tako da, inače sve ove petarde su iz Poljske iz nekog razloga, ali nema veze svakako. Ovo, znači, zapalimo fitilj i on će vratno da puca 210 puta, što je baš dosta, znači ono, neće jedno pukne, kad bi puklo jednom ovo, razno bi ceo grad. Ok, idemo dalje, znači sledeći na redu je, čekaj, šta, Videomaker, znači ovdje imamo koliko, 15 komada, znači ovdje koliko možete da vidite, ne znam, ova reflekcija, tamo mi prozori, pizdu materiju. Ovo su, znači baš ove jaki, imih samo 15, čim ih ima manje, znači da su kvalitetnije. On sledeći na redu je Kamikaze, znači ne znam koja fora su im krilcima, šta ovo neki propeleri, pa ovo kao se vrti pa ovde, ne znam. Znači ovde vam je fitilj, ovo zapalite, znači taj fitilj i onda to valjda leti, ne znam. Ili da se ne, ili mu će možda na kraju da pukne, otko znam. Ništa od ovog nisam bacao, to ćemo vidjeti u sledećem klipu, jer u ovom klipu nećemo ništa da pucamo od ovoga, to ćemo u sledećem vidjeti. Znači ovo je samo kao neki unboxing, mislim. To u sledećem klipu ću puštam samo isečke od sebe, što sad kenjam ovde nešto od ome, i onda palimo petarde. Znači, to je to. Imamo, znači to je to što se tiče ovih propelera, nije to što se tiče ovog klipa. Imamo šta evo? Crackling Fountain, znači ovo puca 2 minuta, znači to piše 2 minutes, ne znam da li možete pročitati. I sad to valjda treba ono, da samo prska ili malo da piše crackling tako da će možda pucka, koje pucke što bacite, pa samo pukne možete zapaliti. To se vjerojatno nalazi ovde negde u ovom dečjem petardama, to je bebećim petardama. Čekaj, ovo ćemo malo ovako da se vidi lepše ovako. I za kraj, ja mislim da ovo kraj, samo, znači, verovatno da je to, znači, evo,
ovo je vulkan, znači Kongo, to verovatno ima da samo prska ili da pukne, to ćemo te da vidimo u sledećem videu, znači, pa da, znači trebalo bi da samo prska, kao erupcija, ne znam ja. Znači ovako do sada nešto nisam vidio. Eto, to ćemo vidjeti, otkrićemo sve u sledećem klipu šta se dešava kad se ovo zapalimo. Nećemo ove deče, to glupo da snijem, znači to, eto, to samo pukne onako malo. Slabije čak i od ovih petardi su ove slabije, znači, eto, toliko o tome, znači. I to bi bilo to, znači to je cijela moja kolekcija, znači bacio sam inače 4000 na ovo, tako da, ono, mislim da je to i sasvim dovoljno i više nego dovoljno, znači niko u životu nisam bacio ovakve pare. Tako da, ono, očekujem sve najbolje od ovoga i to bi bilo to što se tiče ovog videa, vidimo se uskoro, ćao!